Kako ste se odlučili na takvu promjenu? Vrlo lako. Ustala sam i rekla sam to je to, šišao se, mnogo mi je opadala kosa, nije tu bilo nekog razmišljanja, ja sam i dok sam bila mlađa i u osnovnoj srednjoj školi uvijek imala ovako kratku kosu i tako da sam ja znala otprilike kako to meni stoji, samo vi niste znali i naravno da je drugim ljudima bio šok malo ono kao, odmah su pomislili da evo je Britney, naša Britney, verovatno je u depresiji, mi još šišala kosu, ali nisam u depresiji, sve je super, imam jednu novu letnju pesmu koja je onako s ovom frizurom onda daje te neke prave efekte kako bi trebala ova frizura, eto, u stvari da nosi neku poruku. Marina, posle mega hita ti si prosto nestala sa scene, povukla si se, uživaš u životu privatnom. Koliko ti je teško hvala to, to što nema publike pored njega? Znaš šta, meni je zaista trebao neki odmor i onda se desio najlepši odmor. Desila se moja trudnoća i dobila sam ćerku i svo to vrijeme mi je bilo uzaludno. Nisam ja sad baš odmarala, nego sam onako baš radila, samo ne na sceni, ali sam bila mama, a mislim da sve mame znaju da je to mnogo teži posao nego naš niti bilo koji. Tako da nedostaje mi to druženje, naravno ja sam preko 15 godina radila skoro svako večer, tako da ne može da mi nedostaje, ali jednostavno sam se malo negde povukla da bih napunila baterije i novu energiju i sad sam spremna i sad možemo se izpočetka. Da li vam je muž bio podrška kad ste odlučili da se povučete i da li vam je podrška sad kad ste odlučili da se vratite? On nije bio za to da se ja povlačim. On je uvijek moja podrška i vjetar u leđa. Što se tiče mog posla, on zna koliko sam ja negde i uložila i truda i vremena i sredstava i uopšte koliko volim taj posao. I on je uvijek bio taj koji je govorio, a nemoj, zašto ti voliš to, zašto se ne bi vratila, zašto. I sad, naravno, kad su mi uradili pesmu, on je rekao, naravno, treba da se vratiš, zašto je to. Tako da i tu zaista imam veliku, veliku podršku i negde onako imam tu mirnu luku da bih mogla eto ovamo da nastavim da radim ono što volim. Da li je bilo spremna ponovo da nastupaš svakog vikenda s obzirom na ćerku i kome bi je povedala čuvaš? Pa, to je čuva. I naravno, mislim, neizmjerna pomoć je moje majke, to je njene bake. I kad god nešto radim na dan, dva, moja majka je tu, tako da tu imam neopisivu sreću što je moja majka toliko negdje aktivna i što može da je prati, jer mislim se znamo da je to dve godine, to je đavo, to se ne smiruje, ali negdje ona tu zaslužna zašto ja isto mogu da se posjetim poslu. Naravno da mislim da neću raditi baš punim kapacitetima, baš onako da ja sad svaki dan radim, ali Tadić je preuzela Ildino već. Nego onoliko koliko bude mogli, kako ti kažem, da mi ne oduzima mnogo vremena sa njom, jer ja zaista sam neko ko je odlučio da je porodica primarna. E sad, naravno da svaka žena i doktorka ide na posao, postavi dete dok ide na posao, tako da ja moram isto da ostavim nju dok ja idem na svoj posao. Nije to ništa sad drugačije od nekog drugog posla, samo je malo drugačije što se radi noću, pa jednostavno mogu da je uspavam, da odem i da ona ne primeti do ujutru do mene. Među li snimke sa ekskurzije da pevaju klinci otrove posle eto koliko godina mature, kizije, rođendane? Ja ne mogu da verujem da i dalje pevaju. Ja sam tako iskreno ti kažem, to je 2012. To je 10 godina. Znači 10 godina i danas kad sam pevala sad u Crnoj Gori, kad sam krenula otrovec, znači cijel publiku. I nije samo ta maki, gde si maki? Jeste, da, naravno ima sve te pesme se pevaju, ali hoću da vam kažem da je otrove posle 10, da, još sam ona stara je posle 15, toliko pevaju kao da sam ja to izbacila pre, ne znam, 2 meseca, 3 meseca, ne znam kako je meni dosadi više, ali super je što im se sviđa, mislim. Ja te mi dosadilo malo, to je sviđa. A kako nije, pa zamislite da otpevate sad 10 puta za večer, mislim. Broj ide, ne znam koliko vode volim, mora da ti negdje u trenutku dosadi, ali naravno.
naravno prođe neko vreme pa ne pevaš, pa onda dođeš, pa ti onda se ucvrkat kad vidiš da... Ali to je odlično zato što govori o tome da sam ja uradila dobar posao, da se posle 10-15 godina tvoje pesme i dalje pevaju. Znači nisam uzaludno radila, nisam snimala gluposti, negde sam odabrala taj teži put, ali eto, vidite da i posle 15 godina vi sad kad čujete tu pjesmu, mislim da. Da li sad planirate kad se vratite da održite taj svoj stil ili ćete da podegnete malo novim trendovima? Pa i uopšte ni ne znam koji su to sad novi trendovi. Ja sam uvijek pratila sebe. Mislim, vidim da se tu pojavljuje milion nekih novih lica i neki, ali ta muzika ne, mislim, da to ne opstaje. Vidim da to sad već je onako malo u padu. Da sam ja uvijek imala neki svoj fazon i ova pjesma je uopšte nije moderna. To je ona basic. Vraćamo se na fabrička podešavanja, one pesme što smo svi, ja mislim, željni, tako da nije uopšte moderna, nije uopšte, ne pijamo u slengovima, ne pijamo u nekim, kao neko brza pesma, ne pijam ni nešto sad ono kao nekom se sjetim, mnogo je onako lepa, letnja, svi smo onako opušteni, volimo se, pevamo, eto i uživamo. Tokom pauze koju ste napravili, razvili ste još jedan biznis. Kako to napravili i koliko ste se pronašli u tome? Da, pucnemo. Odlično. Evo sad počinjemo sljedeće nedjelje da radimo kod mame u punom kapacitetu. Eto, svi ste dobrodošli, svi koji žele neke proslave, rođendane, svadbe, ima dosta svadbi, devojačkih. Ja sam neko koja je to možda kažem, u karijeru su me pratile te devojačke večeri. Znači, ne znam koliko sam ih otpevala, sad se dešava da opet i eto i gore dolaze sve žene koje slave negdje devojačku večer ili svadbe, tako da to izgleda neka moja sudbina da ja moram te neke devojačke večeri da pevam ili da ih ugostim. Ali na neki način učestvujete u najlepšim trenucima. A kako ne, pa to je nešto najlepše, mislim, i posle, ne znam, 10 godina kad sretim te neke žene da mi kažu kako si pevala naša devojačna, ona je bila, one su to pamte, tako da to je onako nekako jako lepo kada se toliko godina se sećaju u podobu. A kako pamtite vi vaše devojačke večeri? Moje devojačke večeri i trudnoća i sve je bilo jako zanimljivo, pošto niko nije znao da sam ja trudna do nekog 5-6 meseca, mislim na Ilku, mislim na Matu Leskovića Dušana, ja sam ih poznala na večeru i svima sam ispod tanjira stavila ona kao pisanci i napisala Vera. I sad on Dušan je otvorio, ja vidi ja Vera. Maki Visković kaže, ja sigurno imam Nadu. Ili da vi će imam ljubav. I onda su svi kao gledali Vera. I su svi gledali Veri Tadić, pa si ti za to gledala. I onda smo mi slavili duboko u noć, to jest one su slavile, pevale su, sada sam, tek smo se bili uselili u taj Novi Sad, pa sam mislila će me komšija ono, reći će, gle ova došla pevačica, nećemo živi ostati. Ali one su toliko bile radosne zbog mene i vesele da su, ono, ostale smo duboko u noć. Tako da ja to nekako vezujem za svoje devojačko veče, jer prosto smo bile samo mi, naravno bio i Laza s nama. I eto, to ne bude, ajde moje devojačko veče. Kad budem ono pisala, moje devojačko veče će biti to, eto.